Da, zato verujem da si u stvari htela da kažeš hvala. Hvala? Nema na čemu. Šta? Ne. Ja nisam, ja neću. Zašto bi kad rekla? Okej. Ja znam i jasno mi je. Sad velik čovek ispred tebe je, pa ne znaš šta snašlo te je. To je preslatko. Vidim ljudi ništa ne menjaju se. Pogledaj me dobro ti. To sam stvarno ja, baš mau i prihvati. Znam mnogo je sad ta kosa stas. Kada poluboga ugledaš, zato ti kažem nema na čemu. Za taj pesak i sunca sjaj, sve je u redu, ma nema na čemu. Ja samo običan sam, dobro znaj. Hej, šta je to snažno, znam moćan trik, na nebo digne, ja sam taj lik. Kad je hladna noć, ko za vas vatru krade. Njega gledaš, hej! O, sunce ukrotio sam, ma molim da duži bude svaki dan. Vetar upregnuo sam, ma molim da puna budu jedra sva. Zato ti kažem nema na čemu, što sam izvuko ostrva sva. Ma sve je okej i nema na čemu, jer samo tako znam da budem ja. Ma nema na čemu. Al kada razmislim sad, mogo bih satima pričati, mogo bih svaki fenomen objasniti. I travu i zemlju i moć, plimu i oseku stvorih za noć. I jegulin rep kad zakopo sam, palma je nikla sa kokosom ja. Reci sad, da šta smo naučili, čuvaj se mau i ja kad priđeš obali. Da piserija na koži splet, mapa pobeda da vidi svet. Tu gde ja stanem, tu trava poraste, vidi me valjalo mau i ja tuka i cuka. Hej! Svakako reći ću nema na čemu, za taj predivan svet što znaš. Sve je u redu, ma nema na čemu, kad bolje razmislim ja odoh sad. Danas je dan za nema na čemu, jer treba mi sad taj brod. Ja plovim na put i nema na čemu, jer mau i nema plutajući mod.